Bliži se slava grada Pirota, Velika Gospojina, i jedno od najčešćih pitanja koje ovih dana stiže na adresu naše redakcije je hoće li biti tradicionalnog pirotskog vašara. Što se tiče vašara, kao što ste rekli, mnogo toga zavisi od odluka najpre Republičkog kriznog štaba, potom i Gradskog štaba za vanredne situacije. Mi smo kao grad i javno preuzeće Komunalac kao organizator vašara spremni, međutim, ja se nadam da ćemo u toku naredne nedelje imati konačan odgovor Republičkog kriznog štaba i u zavisnosti od toga ćemo nastaviti dalje pripreme ili vašara će biti ili usuprotno vašara neće biti. Tako da, naravno, bit će svi blagovremeno obavešteni, čekamo odluke iz Beograda. Na osnovu odluke kriznog štaba, Upravni odbor javnog preduzeća Komunalac konačnu odluku doneće početkom naredne nedelje. Načelnika Pešića pitali smo i zašto su obustavljeni radovi na uređenju parking prostora u ulici Branka Radičevića iza zgrade Pirotskog upravnog okruga. Mi smo uveli izvođača u posao, izvođač je krenuo sa radovima, došlo je do žalbe grupe građana na osnovu koje su doneo privremenu meru i trenutno su radovi obustavljeni, ali ja se nadam da će u relativno kratkom periodu biti nastavljeni, jer dobar deo posla je urađen i bila bi prava šteta da to ovako ostane. Pirećanci uveliko pripremaju ogrev za zimu. Inspektori reaguju po prijavama građana o zauzeću javnih površina, ali je takvih slučajeva sve manje. Veliki procenat naših sugrađana se i dalje greje na čvrsto gorivo. I stalno apelujemo, mada moram da priznam da se situacija delimično popravila, obzirom da je ranije bilo slučajeva veći broj rešenja, čak i prijava, da sad građani vrlo, da tako kažem, savesno i uredno uklanjaju taj svoj ogrev sa javnih površina. Tako da ja se nadam da i ovog puta apelujem, svesni smo svi toga, ali molim ljude da ako moraju da zauzmu javnu površinu, da to stvarno u relativno kratkom roku uklanjaju, obzirom da svi sad vidimo ima dosta tih ekipa koje se bave sečom, cepanjem, da to koriste i da taj ogrev ne stoji dugo na trotoaru, a posebno ne na ulici. Što se tiče gradskog i prigradskog saobraćaja, od uvođenja novog prevoznika u posao i novog režima rada prošla su 4 meseca. Pešić ističe da do sada nije bilo ozbiljnih zamerki. Zbog godišnjih odmora i školskog raspusta, do 1. septembra na snazi je letnji režim vožnje.